Nakon što su Dalila Dragojević i Filip Car pokušali da pobegnu sa imanja i tom prilikom zaradili jezivo paprenu kaznu, oglasio se i Osman Karić, koji je u svom stilu prokomentarisao njihovu već odavno provaljenu igru. Već nedeljama unazad Dalila i Car pokušavaju da glume silu, pokušavajući da nadmudre produkciju, ali to im svakako ne uspeva. Osman je objavio na Instagram profilu video na kome se vidi njihov beg, pa ih potkačio žestokim rečima, koji će ih sigurno zaboleti kada budu videli. Radi ovo svesno, kroz ogradu sad prolazi, malo joj je tesno. Njega nagovorila, oči lažno mu otvorila, a u stvari zatvorila. Njega lažno teši, hoće da ga reši. Sad joj više nije bitan, razgovor je jako hitan. Hoće da ucenjuje, traži bolje uslove, voli mala vruće testo, hoće prvo mesto, napisao je Osman.